Nestor, hoćeš da pitaš... Okej. Koje si pitanje teo da postaviš Sandri Rešić? Pa imao sam za Sandru Rešića i... E onda, eto, za... kako si, eto? Kako sam? Dobro sam. Ja sam sada... Ne, nisam lagan, to neće nikad biti više. To, ne, nikad više lagan u životu. Ovo... Pa evo, Sandra, ako može, mislim, mogao sam i Dina da pitam, ali gledali smo danas klipove, je li tako, izašao je na klipu tvoj Anđelov razgovor. Sinoć. Sinoć ili danas popodne, ne znam tačno. Mnogi su prokomentarisali da je vidno da između, da je došlo do nekog flerta i nemam pojma kad ste pričali o frajerima kako izgledaju. Anđelo je sebe naveo. Kako komentarišeš to, da li stojiš pri izjavama ostalih ili možeš to da nam demantuješ ili kako god ti možeš to da nam prokomentariš? Demantovala sam ja to sinoć i ne stojim pri izjavama ostalih, ali opet svako može da misli kako god hoće. Između mene i Anđela nema ništa, niti ćemo se muvati, niti ćemo biti zajedno i to je to. Mislim da danas od sinoć prosto nemamo ni komunikaciju čak, tako da to je to. Ovaj, što se tiče... Ma ne, za Anđela... Za... Samo da, izvinjavam se, samo da kažem ovaj, nekom od... Eto, ajde, pošto je najbliži neko može Kristina da doda bilo kome telefon. Arđene, vidi tu ako imaš nekoga od druga ili se javi, braći, ne znam, pošaljite nekoga samo ili djevojku od nekoga da se vidi sa Jovanom, da uzme telefon i to što sam ostavio kod nje, ovaj kako se zove, neka uzme i neka se to... pošaljite ga nekako, neka dođe do bara i neka ga uzme, ovaj kako se zove, vi ga uzmite, kući ga neka i to je to. Eto, samo toliko. Nastavi sad. Da, ne znam, uglavnom ste postavili...